Kajakašice Mila Jekić i Gorana Večerinac iz Kajakaškog kluba Banovci i Starih Banovaca osvojile su bronzanu medalju na prvenstvu Vojvodine u Apatinu. Kako je bilo na takmičenju? Pa super je bilo, naporno. Kako ste se pripremale za takmičenje? Pa naporno smo vežbale. Ovdje smo vežbali na Dunavu i spremile smo se prosto i otišli na takmičenje. Šta se ocenjuje? Zbog čega ste bile najbolje? Pa zato što smo bile najbrže. Bile smo prve od svih. Put ka uspehu su intenzivni treninzi mladih kajakaša, istakao je trener Zoran Ašćerić i dodao da ih je samo rad doveo do medalje. Pored Bečeja, pored Šapca, pored Mitrovice, Novog Sada, Zrenjana, mi smo se umešali u medalju, što je veliki uspeh za Banovce u 2014. godini. A šta to znači za sam klub, ta pobeda? Taj klub, za naš klub ovo znači mnogo, veliki postice za decu, za mlađe kategoriju da rade i da rade. Sad imamo prvenstvo, međunarodno prvenstvo u Bečeju, pa imamo međunarodno prvenstvo u Zrenjaninu, već dva ova jaka takmičenja koje se nadamo opet medaljama. To nam je za ovu godinu. I imamo prvenstvo u Zemunu, prvenstvo Srbije u Zemunu. Da li se broj članova povećava? Povećavamo se. Danas baš imamo dvoje novi dečaka. Čuli su za naše medalje, čuli su za naše uspehe, pobjede i onda svaki dan sve više i više dolazi. Ti si danas prvi put na treningu? Da. Kako ti izgleda? Pa dobro. Koliko imaš godina? 11. I kako si odlučio da kreneš da treniraš kajak? Pa, pošto imam artritis, doktorka je rekla da mogu da treniram kajak, plivanje i to, ja sam odabrao kajak. Registrovanih članova različitog uzrasta u kajakaškom klubu Banovci je 62, a članarina se ne plaća.